Radnički je rutinskom igrom došao do očekivane pobede. U meču bez rezultatske neizvesnosti, trgovački tim je predvodio Birčević sa 20 poena, dok je Lešić postigao 16. Ekipa Radničkog, u kojoj su svi košarkaši dobili priliku da igraju, atraktivnim potezima uspela je da ovaj meč učini zanimljivim za gledaoce u hali Jezero. Želeo bih da se zahvalim publici što je došla po ovako lošem vremenu da nas podrži, kao i svaku utakmicu. Što se tiče utakmice, ozbiljno smo shvatili utakmicu, što je najbitnije, i rutinski smo priveli utakmicu u kraju. Dao sam priliku svim igračima, i 12.000 ih razigram, i protiv Partizana i ovde, i sad imamo jednu jako važnu utakmicu u Valjevu. To je bitno, znamo da će biti teško, vruć teren, tu se treba maksimalno pripremiti i taktički, i sa glavama, da kažem tako, psihološki, i da probamo da dobijemo tu utakmicu u Valjevu. Ekipa Crnokose nije mogla da pruži jači otpor domaćinu i ostala je na preposlednjem mestu na tabeli sa samo dve pobede. Sigurno je ekipa Mute Nikolića doprinela da mi odigramo ovako slabo i ovako bledo. Tako da, ima šta, nije ni prvi ni zadnji put da neko izgubi u košarci sa ovolikom razlikom. Radnički je četvrti na tabeli, a ukoliko u subotu u Valjevu pobedi ekipu Metalca, napravit će još jedan korak ka osvajanju trećeg mesta, koje direktno vodi u Jadransku ligu.